A Narodna banka Srbije najavila je uvođenje otvoreno bankarstvo koje bi olakšalo korišćenje određenih finansijskih usluga u odnosu na dosadašnju praksu. Šta podrazumeva otvoreno bankarstvo, da li su opravdane brige od zloupotrebe deljenja ličnih podataka i kada bi ovaj sistem mogao da zaživi u Srbiji? Sve to sada pitamo Vladimira Vasića, finansijskog stručnjaka. Dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Sad lepo mi to da pojasnimo. Šta znači taj termin otvoreno bankarstvo? Ja bih rekao samo reč kada kažemo otvoreno, nekako onako pozitivno deluje. Sad, kad posmatramo iz ugla nas, korisnika finansijskih usluga, jeste pozitivno. Zapravo jeste vrsta mogućnosti, načina plaćanja, odnosno izvršavanja plaćanja. Nekako smo navikli da kad god nešto plaćamo, mora da ima veze sa bankom, ali postoje neke druge institucije finansijske koje se takođe pojavljaju na tržištu i koje bi mogle da ponude neke nove proizvode, a s druge strane i da učine transakcije povoljnije. Dobro, koje su to institucije? To bi platne institucije, pre svega, i mislim da je to zapravo dobar način da se učini šira lepeza ponuda na tržištu. Nekako mi se čini do sada, bar tako istorijski bilo, da bili smo usmereni samo da koristimo autoput i nema alternative. Sad se to malo menja. U EU to od 2015. godine postoji ta direktiva koja se baš bavi ovom tematikom i cilj jeste da se smanji broj posrednika u tim transakcijama. Često ljudi misle da je to samo banka, nije, ima tu uvek nekoliko kartičarski sistem, jedno, drugo, treće i svi oni nešto tu zarade i onda se često mi pitamo zašto, na primjer, na trafikama nemate mogućnost da kupite karticama. Često piše ne primamo kartice ili neka druga sredstva plaćanja, zato što ta provizija koju neko treba da plati, a treba da plati pre svega prodavac, je recimo 2,5-3% i ako kupujete papirne maramice na 30 dinara, neko vam uzme 9 dinara. I zato oni ljudi neće da koriste digitalne sredstva plaćanja, nego samo gotovinu. E sad, ovaj sistem je u najavi, ja verujem da bi trebao od 1. januara sad da stupi na snagu. On zapravo se najčešće tiče i najviše se tiče tih transakcionih momenata koje mi ostvarujemo. Zapravo vi uđete u neku prodavnicu, želite nešto da kupite i sad način kupovine, sada ili na internetu, nađete nešto što vam odgovara. Ovde faktički aplikativno rešenje vam da mogućnost kako ćete platiti. Možete platiti PayPalom, možete platiti karticom, ono klasično što većina nas radi. Ukucate onaj veliki broj, imate one tri cifre na kraju, izvršite plaćanje. Pa dobro, imamo mi to i sada. Ali imate sad ovu treću opciju koja zapravo se odnosi na ovo. Imate direktnu mogućnost plaćanja. Znači da vi izaberete da vaš prodavac direktno, odnosno platne institucije direktno sa vašeg računa podigne novac. E, to je novina. Aha, i u tom smislu banka neće imati, ne uzima proviziju na transakciju. Neko drugi će uzeti proviziju, ali će biti sigurno povoljnije. I to je sad taj delić bankarskog biznisa, odnosno taj transakcioni biznis se čini otvorenijim i zato se zove otvoreno bankarstvo. On podrazumeva da mi korisnici dajemo saglasnost da vi zapravo u aplikaciji, i to je dobro, možete u aplikaciji, to je buduće, da vidite gde sve imate računa u kojim bankama i koliko imate novca. Danas to ne možete da nađete na jednom mestu. Moram da uđem u jednu aplikaciju jedne banke, pa onda u drugu, pa u treću, a na ovaj način ćete bolje upravljati vašim računima, to je jedno. S druge strane, imat ćete mogućnost da izaberete opciju. Ako je ova povoljnija opcija u poslednju koju sam rekao, što ne biste vi uzeli ako vam je povoljnija? Ako je povoljnija u smislu, ali neka provizija će da ide, u svakom slučaju, samo što će biti manje nego sada. Sigurno, za svaki sistem mora da postoji neki... A pomenuli ste i PayPal. Mislim, PayPal kako funkcioniš sad u Srbiji? Koliko ja znam, ja mogu da podignem novac, ali ne mogu, ne, obrnuto, mogu da uplatim u inostranstvo, ne mogu da podignem novac. Tako je, nije baš kod nas to zakonski regulisano, imamo tu, ajde kažemo, sa PayPal računa koji su tamo negde virtualni računi, malo je teže prebaciti na vaš lični račun. Osnov plaćanja, odnosno ima tu malo komunikacije i kombinacije, ali bilo gde u svetu vi to možete. Ali ovde, ipak je ovde akcenat ne toliko na PayPalu, nego zapravo na mogućnosti da vi direktno zadužite vaš račun, da vi izaberete s koje ćete banke platiti. I sad je to pitanje, to je ono što vi kažemo sad, šta znači otvoreno bankarstvo. Faktički banka koja danas ima podatke o mom računu, o plati i tome slično, ona te podatke uz našu saglasnost, moju saglasnost, može da ustupi nekom trećem provajderu usluga i tu se ono javlja ali. S obzirom da ovaj sistem postoji u EU i da je zaštićen, ja verujem da će i naša Narodna banka Srbije se potruditi da maksimalno ispoštuje najrigoroznije standarde u smislu šta može da se od informacije koristi i to je verovatno stanje po računu.
računu. E pa to, zato što građani sad buni, evo sad kad čitamo po medijima, upravo taj moment zloupotrebe ličnih podataka u tom kontekstu. Ja mislim da uvek kada pričamo o digitalnom da postoji takva mogućnost, ali ona je svedena na, zapravo na jako mali procenat, odnosno promil nečega što se dešava u svetu. Ono što zbunjuje građane je onaj moment šta će JMBG banci. Pa recimo da. Sad to je pitanje da li banka može da neku starost vašu izračuna pa da vam ponudi proizvod koji odgovara vašim navikama i tome slično. Naravno, mi ostavljamo mnogo tragova koristeći bankarske proizvode. Pre svega danas ako plaćate karticom 90%, banka bi mogla da iz toga zaključi vaše navike, preferencije i da vam da neka rešenja, proizvode koji baš vama odgovaraju, kao recimo tailor-made, ono, napravljeno samo za vas. Naravno, uz danas u veštačku inteligenciju i ove sva novine koje se pojavljaju, koje pomažu bankama u što kraćem vremenskom roku, dođu do toga da dobijete tu taj podatak, informaciju, sigurno će to napredovati, ali ovde mi imamo reč o nečemu što je ipak revolucionalno za naše prostore, gde imamo bankarski sektor, ja bih rekao, to je podatak Narodne banke Srbije, preko 92% celokupnog novca se nalazi u bankama. I to je Srbija, ali to je cela bivša Jugoslavija otprilike. Da, ali recimo ova razmena podataka sad na tom globalnom nivou, znači kad pričamo o drugim bankama, da li tu isto postoji neka mogućnost zloupotrebe ili ne? Dobro, sad u trenucima danas banke jako malo podataka šalju jedni drugima, posebno ličnih podataka, zato što to zapravo i nije dozvoljeno. Vi dajete nalog vašoj banci, samo transfer novca i to je jedino što radite. Ali ovde ipak dajete i malo viši set podataka, a to je recimo koliko imate stanja na računu, da bi zapravo mogli da se izvrši transakcije. I to su ti takozvani zaštićeni kodirana komunikacija gde se ti podaci transferišu da ih neko ne bi moglo dekodiraju i kodiraju, da ih ne bi neko mogao da negde presretne i zloupotrebi između tog provajdera usluge i računa banke. To otvoreno bankarstvo, to će da bude zapravo jedna aplikacija u kojoj ćemo i da objedinimo ukoliko imamo više računa u više banaka. Upravo tako. Imaćete mogućnost uvida, banke su dužne da u toj aplikaciji po zakonu dostave te informacije i onda ja uđem na moj portal, prosto vidim gde imam novca, koliko imam novca, to je jedno. Lakše upravljam budžetom svojim. Danas većina nas, sigurno sam da ima 1, 2 ili 3 računa po raznim bankama. Upravo iz razloga ovde sam uzao stambeni kredit, ovde sam uzao neki gotovinski kredit, ovde su možda povoljnije bile neke druge usluge i na ovaj način vi bolje zapravo upravljate vašim financijama. Mi kao mi. E sad, s druge strane, evo recimo prodavci, pomenuli ste sad na trafici, retko gde ćeš videti da možeš da provučaš karticu. U ovom slučaju mislite da će to pozitivno uticati upravo na te prodavce, da će pristajati na tu varijantu da ja mogu njemu direktno da uplatim, opet uz neku vrstu provizije? Ja mislim da hoće. Ovde sad, kada pričamo o kartičarskom biznisu, pored toga što imate proviziju banke, imate i proviziju kartičarskog servisa koji je unutra uključen. Da i ne imenujem sada, ali oni zapravo žive od toga. I taj procenat koji oni izimaju nije mali. Na ovaj način vi zapravo nemate, izbacujete jednog ili dva posrednika, onda bi po logici stvari bilo logično da i ta transakcija bude povoljnija, odnosno taj procenat povoljniji. I zapravo jeste da mi danas sa našim telefonom u našim rukama možemo da kupimo bilo gde, jer zapravo način plaćanja je samo naša opcija izbora. Da li je to gotovina ili neki digitalni način plaćanja. Zašto bi ja danas u 21. veku nosio gotovinu, osim u restoranima da častim muziku, čak i konobara možete da nagradite digitalno, da dodate onaj iznos na račun, ali je suštinski više moja percepcija da moj telefon je moja banka. Nekako bih ja to tako rekao i da zapravo imate tu mogućnost da 365 dana u godini imate vašu banku u džepu. A da, ali sad mi pojasnite za kraj. Zbog čega recimo prodavci u trafikama ne pristaju tako na to? Jer njima to odgovara zato što im treba keš ili im se ne isplati da čitavu tu aparaturu kupuju? Upravo iz ovog razloga, transakcioni biznis ima svoju cenu. Sad u ovom slučaju, rekao sam malo preko, imate 30 dinara paklicu papirnatih maramica,
3% od toga je 9 dinara. Faktički on na taj mali iznos mora 9 dinara da uzme, šta će on njemu da ostane od toga? Zapravo u ovom slučaju jeste ponuda, to je ono alternativa. I uvijek kažem, ja nisam protiv novih rešenja, ja sam uvijek za rešenja koje daju mogućnost izbora nama kao krajnjim korisnicima. A onda je to čini da i ljudi koji rade u trafikama i koji se bave tim biznisom, da nama mogu da izađu u susret i da mi platimo digitalno. Ja se nadam da će ovaj novi način direktnog plaćanja, znači da kao platna institucija inicira plaćanje, povuče novac našeg računa, izbeći bar jednog posrednika i da ne bude 3, nego da bude 0,5% ili 0,3%, što će tu transakciju, odnosno taj biznis model za tog prodavca papirnate maramice učiniti povoljnijim i on će pristati. Da, jasno. A dobro, mislim, ja i polazim od toga da stvarno su retki momenti kada će neko 30 dinara da provuče kroz karticu, ali dobro, mislim, u principu, ovo je svakako olakšavajuća okolnost. Ali recimo kafa na bankomatima, onim automatima i tako dalje, onda to je, recimo, možete platiti i karticu. Hvala što ste sve ovo pojasnili. Hvala na pozivu. Što ste bili gost 150 minuta.